A evo sam ti nevesela, Milka moja, ništa me ne pita. Ja gon me ukurac, sve mi se skupilo. Prošli četvrtak kupimo ti mi kozu. A mislim se, nek se nađe, naš malo mlijeka, tako i sira ponekad napravila, pa eto. Milka moja, nije prošlo 3 dana, eno se čera. Jesvala jarca traži, jebem je u gujscu. I šta ću ja, sjetim se, ima ovaj Stojan iz Pecke, znaš, ima on jarca. Ja šta ću nazovem njega i pitam. Velim, Stojane, eto naša se koza čera, pa sam mislila, ako bi ti mogao, znaš, ako slobodan, on ti meni moja Milka veli, izvin da, dol meni se tvoja koza ne sviđa, nije ona veli moj tip, Allah, Bog te ne jeba, dragi, kad se nisam prevrnula. Ma znam ja da se on zajebava, ali u tom momentu šta ja znam, ja svakakvi je ljudi. Dok su bili na zapadu, tamo se svega i naslušala i nagledala. Jesu, vala, šta ćeš tako kod čovjek živi sam, niđe nikoga pustara, jeb ga, snalaze se ljudi, ali ne baš voljela da imam takvog manijaka u blizini. Ma taj što bi skozao, pa taj bi vala i mene zaskočio. Allah. I ništa, rekao on meni tako, ma ja se zezam, veli, da, dojebem te u šalu, mislim se, nisu rekla, od sam pomislila. I tako, veli, ne možem ja dovesti jarca, moj jarac krvavi proljevima, Allah, Bog te, rekao, pomoga, dragi, pa šta će sad kući, sad niđe jarca, na kordunu nema. Veli, ima jedna ženca u Krstinji, svi vode svoje koze njoj, ali neće vam ona doći, nego morate vi poći tamo. Ajme, grdna moja rana, pa kući ti ja u Krstinju, znaš ti gdje to s druge strane, Allah, pa to mi je daleko, ne znam šta ću. Ma, nož podvrat ko joj jebe mater. A inače, tako sve mi se nakupilo. Znaš ovog mog baku prasta što gledam, ovog što snima na YouTube-u, znaš. Pojem sad neće snimiti mjesec dana, ništa ima upalu pluća. Allah, i tako, ja sam to navikla gledati i to mi razono da i sad ne znam šta ću sa sobom. Još mi ovaj Andrija mali, znaš šta bila ova Beovizija, ovo u Beogradu, pa ovo što biraju za pjesmu, za to, Eurovizija i to. Svala. I sad izašle pjesme, sve na YouTube-u, imaš ukucaš tamo i sve možeš poslušati. Jeste. I sad Andrija moj ima tako neku lijepu onako pjesmicu, znaš, sva je vesela i tako, meni se baš sviđa. Ali čitam tako na ovim nekim portalima, veli neće on pobijediti, imaju neke 3 cure gologuze, kažu one će pobijediti. A ne znam, neke su ti gologuze, jebem li ih, neko čudno ime imaju, Huricane, ne znam šta to znači, ali se ništa to ne sviđa, vala. Ne, ako mi Andrija ne pobijedi, ja se vala objesti. Allah, kažem ti, sve mi se skupilo. A uvije neki kurac ima. A jes. Milan Gonga u kurac otišao neđe, ne znam. Samo nek nije kod kuće. Vala sam najmirnija kad sam sama. Allah, sam kad sam sama. Da mi je biti sama jedno mjesec dana da se malo oporavim. Da. Jer čuješ ti nju? I jebem te u vime da te jebem kad sam te i kupla. Bome, nož podvrat i do kurca. Jebem te malenu.